Utka, nemoj, ej, moderatori, jel treba ja da regulišem sad, onda popadujem ceo chat, jel treba to da uradim? Jel treba? Nemojte bre, znate ko sam ja? Ja sam mnogo opasan lik. Utka je Tinder svaner, svindler. Utka Tinder svindler. To je smiješno. Utku ću ja razvaliti kad ga budem vidio. On će, on rekao da će on tebi razvalit, isto. Rekao da će te tučit. A ja ako nećeš da diraš moj svimi, ako diraš kao on će te ubi. Jebat ću ga ja, usta ću ga jebati. To je malo... Jebat ću ga usta, šta je Utko rekao da će mene... Utka bi me, no hate, no hate sad, ruku na srce, Utka bi me raz... Pocepo bi me od batina, brate. 2 metra lik, brate, šutne me nogom ovako. Ovako. Ja njemu dođem do pimpeka. Ju, otkada da me pije, ja ne mogu u Ameriku ići sam. Ne jebem ga usta to, nego jebem ga usta s pištoljem. Ćirović, hvala na vera, pozdrav za Čak i Stevie-a, pozdrav, brate. Kako bi se ja tukao s njim, brate? On je tu negde, Utka 2 metra. Ne mogu ja njega, brate. On je tipa 2 metra. Kako ću ja njega, za jaja? Ne, jaja nikad ne udarete, to je pičkasti. Utka! I cepanica, po noci ga udarimo, a njemu je noga ovde, brate. Ne, pa bit će zajedno sutra. Ja, brate, u Ameriku moram da vodim, moram da vodim Goldenita. Ne, moram da vodim nekog batongu što je jak. Ko je jak? A? Koga da vodim, brate? Ja sam njemu posolao sve živo. Utki, tako da verovatno se ne sproda ova Artapka, Ratkoslav. Kako bi ga ja tukao, brate? Uzmem nož, a? Šta ne sam, nikad nož. On je tu negde. Ima još onu frčkavu frizuru, znači ovde. Batonga, prate me, mesta noga, šamarčinu jedno da mu zavrnem. Hoće mene ljudi samo ovako i to je to. I ja padam. Beverlija, Lackua, Lacku može. Geđu, Lackua realno kad bi dole to je bilo GG. Lacku 2 metra, Batonga. Mihajla Mladića, yes. Ljudi, još, jo, ne sam hype, normalna je live. Još 269 subscribera do 360.